Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete velikim istorijskim brodovima. Možete da igrate sa svojim prijateljima i možete također da igrate u timovima. Postoje brutalne mape i preko 200 brodova. Registrujte se putem linka u opisu ovog videa da bi dobili specijalni paket koji košta 25 eura. U tom paketu dobijate 200 dabluna, 2 prejaka broda, 20 vatrenih kamuflaža, 2,5 milijuna kredita, 7 dana premium akaunta i vrijedi samo za one koji se registruju prvi put. Registrujte se i isprobajte ovu jako dobru igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalan paket. Tako da šta čekaš, buraz moj, link ti je dole u deskripciji, skini i probaj. World of Warships. Braćo moja, dobrodošli svi u novi Minecraft video. Odmah na početku ostavite jedan veliki like zato što smo Impadin i ja kupili svoju prvu jahtu u Minecraftu. Impe, halo, gdje ste tu? Halo? Evo me, tu sam, Impe, tu sam, što ništa se ne brini, pa ti, ima prde, pa ti prde da valja legendo. Ma nisam, hej, slušaj me. Moji. Te da ja objasnim ljudima, ajde, znači kupili ajde. Smo nešto, a ni mi pojma nemamo šta smo. Tako je ljudi, znači tako evo, ajde objasni, pa evo šuti i majmune jedan. Platili smo to malo skuplje, pa smo rekli, mi bi ovo trebalo da snimimo zajedno s ljudima, da vidimo što smo mi to zapravo tako kupili. Tako je, i na kraju ljudi, da ocijenimo. Pa šuti da ti kažem. Ljubu, dali, ajde, ajde majmune. Ako se vama to svidi, nije normalan, ljudi, nije normalan, čovjek se drogira. Opalite taj like. Pa rekao sam ljudima malo prije da ostavi like. Uglavnom ljudi, jahta se nalazi evo tačno ispred nas, tačno ispred nas. Gledaj ti ovo Impadine, buraz. Jao, Impe, Impe. Pa gdje si Impe? Ja ljudi moji, vidite Impe. Ovo si ti, vidiš da je bijel koji ti konju jedan. Čuj bijel koji ja, misliješ bijel koji ti majmune jedan. Slušaj me ovako, Šone, ja sam već zadovoljan šta smo mi kupili. I ja sam zadovoljan, iskreno, znači platili smo ovaj, mislim ovu jahtu smo platili oko 2 ili 3 dolara. Koliko smo platili Impe, jel tako? Skupo, skupo uglavnom. Skupo je ljudi moji, bilo do bola. E sad znači, buraz moj, ajmo ovamo malo, dođ vam. Halo konju, nemoj ići preko planine. Ljud nam ovdje put napravili, au Impe, au dobro je, od vam buras, to je to, uspjeli smo, au vidi ovo, au vidi luksuza, šta je majmune? Pa pogledaj gdje ja gledam. Jooo, pa jel to ono, kako zove Jetski, jel Jetski? Ajmo vidjeti da li se ovo može voziti. I jao Impe, može buras, ljudi pogledajte ovo, ma nema šta, ovo je već brutalno. E pa ja, pa pazi, jest logično da uz jahtu dobijamo jet ski, buras moj, razumiješ šta ti kažu? A Šone, evo još jedne jahte, mislim broda neku. Nije, ovo je brodi, znači Impe, ali to nije naše, nemoj tamo da ideš, buras moj. Ajmo mi da vidimo što smo mi ovdje kupili, buras moj, znači ljudi, moje jahte je tačno ovdje, polako, ali sigurno smo se popijeli i zasad, jao Impe. Halo, šta je bilo? Pa mi dobili ovdje i životinjsko carstvo. Gdje da mi, Šone, vidimo zapravo šta smo mi ovdje kupili. Pa ajmo buraz moj, ajmo, mislim ovo je jahta, to je činjenica, znači činjenica je da smo mi kupili jahtu, ali sad kakvu smo jahtu kupili, eto još ne znamo ljudi moji, znači evo imamo čak i svinj tu, šta je budalo? Vidi, helikopter. Jao, i heli imamo, znači možda je i heli i naš budalo, možda je došao uz jahtu, je možda došao od vam Impe, od vam, ajmo znači da krenimo. Stani da vidimo od početka ovdje, a vidi nema nigdje ulaza. Pa, jel nema? Pa, nema, znači pa, gore. Pa ovo je znači prvi sprat gdje sam ja krenuo. Znači, halo, već bi odavde ovo djeluje da izgleda brutalno. Znači, ne znam, dođ vam Impe, burazmo, vidi ovo. Moj, Šone. Jo, ljudi moji, šta je ovo Impe? Jel ovo, šta je ovo? Šank neki. Ne, Impe, ovo je, to je za DJ, ovo ono, znači gledaj, ovdje je diskoteka. Ma šta ti je, pa halo, pa kakva je jahta bez diskoteke, jel tako, pa tako je. Znači ljudi moji, ovo je brutal, šta je majmune? Pa zanima me, da li ima kakav ovaj... Bazin? Bazin, Šone, bazin, to sam ti reći. Halo, ja sam siguran da ima bazin, znači siguran sam, ali idemo polako, Impadine. Ovdje nešto dole već vidim, dođi ovamo. Kuhinja najvratnije, jel kuhinja. Jo, Impe, vidi ovo. Jo, buraz mu. Aj, sobe!
Sobe majmune jedan. O, jes, dobra, sobo krevetova. Vi, tu nije to tvoj krevet. Ajde, nek bude, ajde, nek bude. A, ovdje se kupamo, vidi, video gledalo peški. Kao vamo, tamo, ej, dođe ovdje, stani, uđi u WC šolj. Jer tu je, tu, pa ja mislim, znači mislim da jest, e to, to. Slušaj, uđi ti u WC šolj, jer govnima je mjesto u WC šolj. A jo, impe, i ovo je soba, znači ovo je još jedna ljudna soba. Nema šta, dobro, jest, i ona isto, izgleda. Dobro, dobro, ali zanimljivo pa, mi ovo što je ekstra. Men se sviđa, ljudi moji, pišite nam obavezno dole u komentarima da li želite češće ovako da malo, razumiješ, pravimo recenzije nekih mapa, na primjer poput ove. Znači, gledajte, ova jahta je stvarno odlična. To je to, impe, što se tiče ovog sprata, buraz moj, ajmo mi dalje, halo, majmune. Gdje ćemo sad, halo, halo. Ajmo dalje, buraz moj, znači ovamo ja vidim još neki zanimljivi stvari. Aj, vidi pogleda. Impe, pa bazen, to je to, ljudi moji, znači gledajte bazena. Ne sviđam se. Pa kakva je ovo zemlja u bazen? Pa ne znam. Pa daj, toliko smo jahtu platili da smo i zemlju dobili. Preuredit ćemo mi to, ništa se ne vredi. Pa moramo ovo preurediti, sve u svemu, bez obzira na ovo šal na stranu, znači sviđam se. Šta je ovo burazno? Ovo ti je vjerojatno da se odmoriš kad se okupaš. Dobro, a joj vidi šanka, znači burazno, šta je? Impe, imao šta tu zanimljivo? Imaju jet skijevi ovdje. Jao, druže, pa to je posao, okej. Joj, Impe. Pa mi smo mogli odmah direktno odavde. Dobro, ajde, ne vezi, išli smo redom. Ja ovdje gore još vidim impe spratova, međutim ne znam kako da se popet. Pa ne znam, od vam, evo, unutra majmune, ima, ljudi moji, znači sve u svemu, od mene je za sad impe čista desetka, koja je tvoja ocena? Men devetka, fali nešto, boga mi, fali. Šta fali? Ne znam, vidjet ćemo, skontat ćemo. Dobro, imamo tu neke čestove, ono, još čestovi prazni, a šta su, jel da? Znači ništa posebno, evo ovdje se impe jedi, ovo je kao kuhinja, ovo ono neka možda. Moguće, jest menza znači, neka. Pa ja, evo ovdje, znači gledaj, ovo se pare kao neki, vidi. Vamo tamo, šta je? Ma šta? Kakav je ovo radio ovaj... Šta je ovo impe? Vidi ovo vrata. Gdje uđi bogat, uđi vam. Šta bi ovo trebalo ljudi moji da bude? Kupatlo za kupanje, jel? A šta ovdje pereš kao ruke, jel taj fazon neki? Pa vjerovatno. Dobro, samo dobro si ti rekao za ova vrata, šta je ovo, kako je ovo smio ofulat? Vakvu jaktu nam čovjek, vakvu jaktu nam ljudi napravili, razumiješ, i ovdje da pogriješi, znači kod ovih vrata, ne vezi, znači ocjena manji. A joj, vidi ovo buraz, vidi ovo života ti, znači. A šta je ovo? Ma ne znam šta je ovo, ne znam, ovo je ko neki, šta je to impe, jel se to može otvarati? Šta to radiš? Može se otvoriti, jel? Ovo je hopper, dobro. Što ne, ima gore još nešto, kako pa da gore? Pa ima gore još nešto, a joj, izgleda još jedan bazin, izgleda još jedan bazin, ali je ovaj put na otvoreno, dođi tu. Čekaj, da vidimo, ovo mi obećam. A joj. Opet neka lava. A joj, druže. Čekaj, pravi luksuzni brod, što ne? Pa luksuzni brod, budaletno jedna, pa halo, buraz moj. Jao, jel te posjeća iz neke igre ova jahta? Jel te posjeća ovaj dio na neku, mislim izdeki? Podsjećam, GTA 5. Pa GTA 5, znaš da isto tako GTA 5 postoji ovdje kao bazin na otvorenom isto, znači brutalno. Šta je sad, šta je majmune? Koliko smo visoko čovječe, kako ovo lijepo izgleda. Jo ljudi moji, stvarno mi se sviđa, limpe, halo. Vidiš ovamo ovaj grad, dođi vam. Znači, znaš da iza ove planine ima onaj kao gradić. On izgleda ide sve do tamo, gledaj sve do tamo, vidiš da neka drveća se vidi tamo. Impe, ja mislim da trenutno idemo na posljednji sprat ove jahte, znači burazmo, ja bih rekao da jest, au, šta je ovo? I šta se ovdje radi, ovdje možda upravlja. Tu se vozi, pa ja tu se upravlja s jahtom, ma nema šta, čekaj. Svaka čast konom ko vozi ovo. Svaka čast, ja da budem iskren, ja ovo ne bi znao ni da upalim, i jel to? Aha, ima još gore, ode impe da se popiraš. Ne bi ja rekao da je baš normalno da se, impe, pa nismo bili na prednjoj strani broda. Vidi, stvarno mogli smo i ovo da skontamo. Ali čekaj, ovo mi nije jasno buraz moj, kako se dolazi do prednje strane broda, to jeste jahti. Evo ovako kako smo mi došli. Pa ne bi ja rekao, imali smo ovdje, vidi ovo života. Ima tu. Nismo ni skontali. Nema veze. Pa impe, naš je helikopter. Pa naš je helikopter znači. Pa 100%, to 100% sad tek izletio. Jao. Što ne, ej. Halo, šta je majmuna? Sam misliš da skočim sad na dobro mjesto. Ma skači konju jedan, vidi bola, gledaj ljepoti od jahti. Gledaj ovo buraz moj.
Gledaj odavde kako izgleda, izgleda. Mogu ja te prijeći. Znači, halo, koja je tvoja ocjena na kraju? Znači, na kraju desetka, koja je? Desetka, pa pošteno. Pa pošteno, šta ćemo sad, Impe? Vidi, ja bih volio da odemo i na onaj brodić da vidimo šta ima tamo. Koji brodić, bolan? Koji brodić? Pa tamo onaj brodić, što, pa, što nisi rekao, što si rekao da nije naš. Pa nije to naše majmune jedan, jes normalno, hoće čovjek niz da krademo ili nešto tako, ovo je slup, pa da dobijemo još i robije, bolan. Ma kakva robija, Šone, slušaj me, ajmo mi to da vidimo, boli nas briga, jes čuo? Pa ajmo, ajmo, buraz, ali slušaj, ako šta bude, ti si kriv, znači ti si kriv, nemoj se zajebavati, ja vidi ove ovce, nisam, ova nisam ovca, ja isto kriv. Majmun, znači isto šta majmun. Šta ima ovdje nešto? Šta je to, buraz moj, vidiš, to nismo ni skontali. Ne znam, šta je ovo? Ljudi moji, šta bi ovo moglo biti? Pišite ljudi u komentara, ako znaš šta je moguće, da su ovdje kao motori oni, razumiješ? Joj, moguće, vidiš. Jel da je to to, ljudi, ja bih rekao da jest. Ne imam pojma, znači ja bih rekao da jest, buraz moj. Stvarno mi se sviđa, brat. Impe, alo, alo, polako, let's, sjedaj, let's, na, let's. Polako sjedaj na jetski i idemo, razumiješ? Znači idemo možemo lagano. Možemo zajedno na jedan sjest, aj, probaj, probaj sjest. Probaj sjest. Ne može, ja znači moram ne vezi, polako ćemo. Polako ćemo, sad možemo šuti. Halo, halo, ima li koga? Nema, izgleda nikog, Impe, možemo sad ovo da iskoristimo. Možemo da iskoristimo ovu priliku. Ajde, ljudi ajde, moji, halo, ali Impe, bez obzira, bez obzira na sve ovo, razumiješ, jakta je meni dosta bolja od ovog bradića. Znači, pa ja šta je, nego kako nije, jesi ti normalan? Dosta je bolja, barem što se vanjskog izgleda tiče, ali mislim što se tiče unutrašnjog da će ista priča da bude, ali bože moj, možda se iznenadim od vam. Pa vidi koliko je ovo malo zapravo. Odi vam, pa jes malo, buraz moj, joj, ovdje ima neka biblioteka, nešto, neke knjige, vamo, tamo držne, daj, Impe nema ovdje ulaza izgleda. Ima, ušao ja, ušao. Halo, ja, ljudi, ovdje se vozi brodić, ovdje se vozi brodić, dođi gore, Impe, halo. Čekaj, sam sad da izađem, eto me. Hajde, evo me, ima li koga dole? Nema niko. E, tu je dobro, javi, tu je dobro, vidio, ovdje se vozi, znači lagano, dobro. Da sidro spusti, ima šta misliš? Ne spuštaj ništa, budaletno, dolazi ovamo. Da dižem ove zastave, ajmo sad ući ovdje. Impe, halo, evo ja ušao, buraz. Pa ušao ja bi malo, ne, ništa posebno, to je to, to malo ovamo, jatica. Evo te, brodić, pa vidi kako lipas nije. Nemoj, Impe, bježi budaletno, znači sam ćeš nam probdim kakav napravi. Ništa, uglavnom ljudi moji, to je to, pokazali smo vam našu jahticu, znači halo, ne zaboravite da ocijenite ovu jahtu dole u komentarima od 1 do 10, Impe i ja smo rekli svoje mišljenje, a vi, ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite like, ostavite subscribe i to je to, veliki, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!